Marko i Luna svađali su se dok su ostali zadrugari boravili na žurci, a Marko je rekao svojoj devojci da mu više nije stalo do nje, kao ranije, te da je sa njom i sažaljenja. Evo, ja sam i sažaljenja sa tobom, meni je tebe žao, da ti mene nema ti bi bila u G, govorio je Marko. To tako izgleda, iskreno kada kažeš, rekla je Luna. Nekada mi je bilo stalo, sada te žalim, je li ti sada lakše, rekao je Marko. Sve ono što si danas rekla bilo je upućeno direktno meni, u svemu sam se pronašao. Ti meni da izvodiš nervne slomove više nećeš, govorio je Marko. Kako sam se ponašala? Oni su govorili da sam ružna, debela, da sam nepoželjna. Nisam tebi ništa rekla, nisam imala nervni slom, govorila je Đoganijeva. Da te nisam zaustavio imala bi gori nervni slom nego pre neki dan. Ja dobro poznajem tvoje psihičko stanje, rekao je Marko.